će ministar da progovori koju... Mir, nogu, nameti, tvoj nogu. Oče Vojo, poštovani Vojvodo, poštovani gospodine majore, draga braćo četnici, neka je blagosloven dan kada ste uzeli puške da odbranite srpsku Grbavicu, srpsko Sarajevo i srpski narod. Neka je blagosloven i ovaj dan kada smo izašli na srpsku zemlju kao pobjednici, a ne kao poraženi sa naše Grbavice i srpskog Sarajeva. Oni koji uđoše po potpisu sa olovkom na Grbavicu, ti su poraženi, a ne pobjednici. U očima im je mržnja, jer nisu dočekali dan da nas na pušci pobjede, ni na obrazu, ni na moralu. Neka je srećna ova parohija Ocu Voji, neka je srećno komandovanje Vojvodi, neka je srećno komandovanje majoru Petroviću. Ja se nadam da će biti mir, ali budimo ipak spremni. Neprijatelj je tu jer nas mrzi i želi da vrati ono što ste vi herojski odbranili u toku rata. Bogu hvala, ima nas, odbranit ćemo se i ako Bog da, pobijediti konačno na svojoj zemlji. Neka je Bogom blagosloveno ovo sve što radite. Možemo samo da zapjevamo našu staru, junačku, četničku spremite se, spremite četnici. Spremite se, spremite četnici, silna će borba da bude. Spremite se, spremite četnici, silna će borba da bude. Zagor mi draža Vojvoda, bacajte bombe četnici.